Treba je lakše malo, ali... Ovo da pije s mene. A vi ste krivi što ste ga doveli kod mene, ja si mi rekao da je pio nešto koji tu Ma nije bio pijan. Treba li vino ono vozi auto, bre, vozi svoj auto, bre. Popio je moju čašu, njegovu čašu. Da, Stojković ne može, nikad nije vozio pijan. Treba popio je, nešto ga popio. Zato mi čaša popio, to je to. Tvoje način. Moj način mišljenja. Koliko popio pređe? Kaže. Bio sa mnom, kaže, pije, pa ja bi se ubio tako što su ja normalno. Mene treba neki, kaže... Napio, kaže, pa smo poslu. Te bra, i ugasi vodu, čuje se dole, bate, zvaće me ova, bate. Pivo te. Ohiću, Šta je? da znaš, samo nisam povraćao tamo ponem. Po čemu ti to reći? Pa posudupe, u čašu sam upao. Dečko, ti vidiš šta si uradio ispred sebe? Ti vidiš to, brati, ili vidiš patos, brati? Ne, nije pa patos. A nije, pa prođi rukom dole, pa će vidiš kako nije. Prošle stojke vodu. On svinja. Stonka, sve. Ti si onoliko rigao, pa nisam pogledala. Nismo, ja smo baš ovo. Krkom. Te si svinja, jao. Te znaš da evo nisam vidio. Nisi vidio tipo prelio se čašu. Ja ne verujem da si ti došao odande i povraći si čašu. Ja ne verujem. Ja sam gledao u vrci, te. Nisi stigao. Zatvori vodu, indijana. Ja gledam moju kilažu 63 kila, ono 120 kila te vrati. Evo ja normalno treba, sve vrati, auto kući palio, seo, došao. Pričam normalno, nekakvim se sve normalno. On se razbio. Pisto koja. Razbio se. Ovi šatori gubio. Razbio se. Da. On je vratio se u čašu. Idemo da ideš kući kod te. Ma, bre. Sebi dobro. Ja ne verujem da si ti razbio to. Znaš kako mi da ja, majke. Majke. Brojanje? Da. To može se malo... Zaboravio si flašu. Znači nju da ponesem. Ne može se blekaj, ruki straight, to ti. Ne, nego si ti pijen ko stopete, da. Ja sam znao da si ti povraćao u čašu, dečko. Bio si tamo. On se žacio malo Kad kao nisam tamo poričao super. Kad sam ono WC i kad mu vatilo ja, brate, ko sam